Najbolji kvizaši u Srbiji u subotu su se po drugi put okupili u Staroj Pazovi da bi učestvovali u svetskom šampionatu u kvizingu. Srbija u ovoj proveri univerzalnog znanja učestvuje sedmi put, kaže organizator Radovan Višković. Stara Pazova se pokazala kao odličan domaćin. Pitanja je napravila Svetska kvizing asocijacija. Ja sam kao kvizmaster srpski dobio ta pitanja na prevod pre jedno 15-20 dana. I u svim zemljama takmičenje počinje u isto vreme. Kod nas evo takmičenje održava u Staroj Pazovi. Mislim da je ovo sedmi put kako se Srbija takmiči na tom prvenstvu. Drugi put već u Staroj Pazovi. Hvala opštini Staroj Pazova što nas je ugostila ponovo. I dosta se dobro kotira Srbija kolektivno. Napredujemo. Eto. Iz godinu u godinu nam rezultat raste. Uspevamo među prvih 10 zemalja da budemo. Sad ćemo vidjeti šta će biti ove godine. To podrazumeva neke posebne pripreme i sa vaše strane kao organizatora? Pa ne znam, mi se svi poznajemo, družimo, spremamo se celog svog života i cele, između takmičenja. Cele godine mi razmenjujemo pitanja na blogovima, na Facebooku, pokušavamo da naučimo nešto novo, da neke aktuelnosti pridodamo svom znanju, ali... Ovaj kviz obuhvata više oblasti. Da. To, ima osam oblasti, između ostalih životni stil, istorija, nauka, sport, mediji. Treba biti svestrano stvari. Boduje se sedam najboljih oblasti jednog takmičara, ukupno 240 pitanja na koje treba se odgovori za 2 sata. Među 40 zemalja u kojima se takmičenje odvija, Srbija je svake godine među prvih 10, a odavde je i četvorostruki svetski šampion u kategoriji preko 70 godina, dr. Slobodan Cvetanović. Došao sam da pokušam da odbranim ovu titulu, pa da vam kaže, ja sam najstariji aktivni takmičar u kvizovima u Srbiji i bio sam na velikom broju kvizova nadprosečno uspešan na domaćim kvizovima, a na ovom svetskom prvenstvu učestvujem od kako je i naša ekipa počela da učestvuje. I tako, odgovara mi da se družimo ovako sa mladim, pametnim ljudima. Iako je vaš fah medicina, sećamo se da ste odlični iz istorije, vaše podinteresovanje su široke. Da, ja sam bio dečji hirurg, sad sam u penziji. Pa uglavnom interesuju me oblasti kao što su opšta kultura, književnost, umetnost, a slab sam u ovim disciplinama koje su svojstvene mladim takmičarima, tako da tu postižem slabije rezultate, recimo film, sport, muzika, rock i tako te sve stvari. Pamte vas gledalci, ovde u Srbiji učestvovali ste na nekoliko kvizova vrlo uspešno, da li nameravate da učestvujete još? Pa da vam kažem, uvek se prijavljujem, ali u zadnje vreme me izbjegavaju i izgleda da se boje da im ne uzmem velike pare. Bio sam pobednik u finalu serijala Pitanja za šampiona 2007. godine i dosta uspešan na kvizovima, visoki napon, šta još beše, veliki izazov također. Negde sa više, negde sa manje sreće i tako. Ova kategorija je preko 70 godina, možemo da znamo koliko je to preko 70? Pa, blizu 80, 78. Svaka čast i mnogo uspeha. Hvala. Želeo bih da pozdravim, možda će neko od mojih bivših pacijenata da me prepozna, pa eto, pozdravljam ih. Žarko Stevanović je 2 puta bio najbolji među najmlađima, mlađim od 20 godina, a odlične rezultate su postizali Filip Tote, Nikola Miljković, sva trojica su studenti. 3,5 godine sam, ja učestvujem po kvizovima, a eto te 3,5 godine sam opajao sve što može da se opaje do sve što je bilo, ja sam učestvovao. Evo, i na ova druženja idem već, evo, ja mislim da mi je ovo 3. godina, lepa manifestacija, mislim, treba još malo to da zaživi u Srbiji, da nas bude još malo. 2 put godišnje se ovde okupljamo i onako, izuzetno je lepo. Da, i redovno ideš na letovanja, mislim, pošto osvojiš? Kad osvojim, ja idem na letovanja, da. Evo, što se vidi po mojoj boji kože, sad sam stigao pre 10 dana, izneo sam ormara, bilo je divno,
u septembru idemo opet i tako. Žarko? Pa ja bih volao da kažem da zbog uspeha, mislim ako je pitanje isto kao i za Filipa, pre svega ja bih volao da se zahvalim ljudima koji su bili uz mene u najranijoj mladosti, znači porodica, majka, brat, sestra, koji su poticali moju radoznalost koja je i prirodno bila, kako da objasnim, velika baš. I zato sad znam mnogo što i dalje mi interesuje svašta. Nisu me interesovali bajke i to, mislim nije da sam bio štreber, ja sam volao da se igram i sve to, ali volao sam da čitam mnogo, volao sam čitam enciklopedije, volao sam čitam atlase, to mi je bilo zanimljivo. A kvizovima sam počeo da se bavim još, neozbiljno sam krenuo od 2005. godine, znači od svoje, imao sam nepunih 11 godina. I onda posle toga, kad sam malo ozbiljnije krenuo, to je bila 2011. imao sam 16 godina. I od te godine sam stalno učesnik na ovim druženjima, nijedno druženje nisam propustio. Ovo mi je negde možda 9 od 10 takmičenja, tako nešto. Najveći uspeh mi je pobeda na šampionatu Srbije prošle godine. Dve titule prvaka sveta u kategoriji mlađih od 20. Međutim, sad već imam 21 godinu, pa sad tu titulu više ne mogu da branim. Prelazim na kategoriju do 30. Jača konkurencija, što ovde, što u svetu. Ali vidjet ću, mislim, ovde smo pre svega zbog druženja. A što se tiče kvizova, nisam učestvovao mnogo. Učestvovao sam u 3 ozbiljna kviza, zato što prosto ja sam izbirljiv. Znači ja kad procenim ko je kviz dobar, ja u tom kvizu učestvujem. U mnogim kvizovima koji se danas daju nisam učestvovao, osim u ovom gde smo bili nas trojica plus još dvojica. To nije baš ozbiljan kviz, ali tu smo došli pre svega zato što je to game show, zabavna emisija. Tu smo došli, zabavili se, zaradili novac, družili se, upoznali voditelje, pogotovo voditeljku i tako. Nikola Miljković iz sela Vrbokolina Kraljeva, student Vojne akademije ovde u Beogradu prva godina. Mislim isto kao i moje kolege do sad, učestvovao na kvizima već jedno 3 godine, kako mi pričao moj kolega Žare, slagalica veliki, to je potraga i zlatni krug gde smo ostvarili najveći uspeh. Ove novi manifestacijama je već drugu godinu za redom. Vidjet ćemo, mislim, nadamo se dobrom plasmanu. To je ukratko to. Da se ne nadovezujem na njihovu priču, su sve oni već rekli. Bili ste zabavni stvarno u tom kvizu koji nije obećavao ništa veliko, ali da li vam treba mnogo da naučite ovo što studirate? Ti si rekao ovo je na akademiji, ti nam nisi rekao, ali bile su neke tehničke nauke, sad ne znam. Da, ja sad prelazim na drugi fakultet, na fakultet organizacijalnih nauka. Prosto, da kažem, nisam se snašao na tom fakultetu, pa ću sad da probam iz početka, tražim drugu šansu. Ali iskreno volio bih da više imam uspeha na fakultetu nego na kvizovima, ali dobro, ne želim se ni ovako, dobro. Dobro, što bi rekao da je fakultet u slobodno vreme, to znači da ti ne oduzima mnogo vremena? Ne, nisam, ja sam rekao, pa ne oduzimam, mislim ja tako napravim da mene ove stvari koje volim da radim oduzimaju puno vremena, a ove koje baš ne volim, kao što recimo fakultet, mi oduzimaju ono tamo koliko treba da se to gura. Profesionalno, ali imate ideju čime ćete se baviti kad završite fakultete? Oficijalno. Da, to je jasno. Ja se nadam programer ili nešto tako slično. Pa ne, u Srbiji se ne zna to nikad. Mislim, ja ću da završim jedno, čime ću se baviti to, o tom potom. Milica Jokanović, pamtimo iz mnogih kvizova, svude je bila najbolja, a poslednje čega gledalci mogu se sećaju da je bila tragač u poteri u kvizu RTS-a i čini mi se vrlo opasan tragač. Dobrodošla u Staru Pazovu. Bolje vas našla, dragi Pazovčani. Kako si uspela da budeš i tragač i tako sjajna u svim kvizima? Da li to podrazumeva neku posebnu pripremu u životu? Pa enciklopedije, surfovanje, Wikipedija, raznovrsne interesovanja i tako. A ovo poslednje što sam pomenula, tragač, kako to izgledalo sa tvoje tačke gledešta? Uzbudljivo i dinamično. Da li si sva pitanja zaista znala, to se pitaju gledalci ovako, da li slučajno tu ima neke pripreme u okviru te emisije? Apsolutno, ništa nije namešteno, sve je regularno, sve sam znala. Malo sam i kiksala što nisam znala i tako. Da li imaš nameru da se takmičiš i dalje, mada ne verujem da će te zvati zbog ovog obima znanja i zbog ovoga što si bila i sa ove strane kao tragač? Pa naravno da ću se takmičiti u svim mogućim kvizovima koji me pozovu. Tvoja profesija inače? Diplomirani pravnik. Da li u toj oblasti si jednako uspešna? Jesam.
Među takmičarima na kvizingu nema mnogo žena. Sofija Ikonić je veoma uspešna. Ja sam po prirodi vrlo radoznala osoba i u večitom traganju za odgovorima na razna pitanja. Volim da čitam, da istražujem i saznajem. I to je ono što me motiviše da učestvujem u kvizovima. Nemate tremu ili imate tremu kad se pojavite pred kamerama? Imam malu tremu, ali trudim se da je suzbijem i mislim da mi to uspeva. Da, ne vidi se to uopšte. I kako postižete recimo koncentraciju? Da li vam se dešava da nešto zaboravite? Kako memorišete stvari? Da li vam to lako ide? Da li nešto namenski učite baš za kviz neki? Ne učim namenski, pokušavam da zapamtim što zapamtim, ali ne ništa namerno onako, ali dešava se ponekad da zaboravim nešto, pa bože moj, idemo dalje. Vas smo zapamtili kao profesora francuskog, Rade Kotlajić, i odličan u kvizima u kojima ste se pojavljivali. Profesor ste još uvek, kako reaguje vaša okolina, to se uvek pita vaši đaci. Jeste, pa od kako sam počeo da se bavim baš onako i da se pojavljam na televiziji od pre 7-8 godina i moji đaci su se vrlo zainteresovali za to i evo već 2 ili 3 godine u mojoj školi ja organizujem kviz za moje đake i sve je više interesovanja, đaci su vrlo zainteresovani da, za tu opštu kulturu, jer njima je pomalo i dosta da uče neke stvari koje možda im nikada neće trebati u životu, ali ta opšta kultura iz više oblasti im je zaista privlačna i zaista sam ja ove godine zadivljen njihovim opštim znanjem. Baš sam im, čini mi se, dao i teža pitanja, ali su se oni uglavnom snalazili. To je zanimljivo. Da li to znači da ne birate pitanja iz gradiva? Pa ne, jer jednostavno, prvo što se ja zaboravio i ne znam ni sad šta se uči u odnosu na to kad sam ja išao u gimnaziju, a drugo, potrudim se onako kada biram pitanja za njih da to bude nešto aktuelno, jer oni više vole tako, kada ih pitam šta bi volili da im postavim, više vole sport, muziku i zabavu, ali ja nekako ipak im dajem iz istorije, geografije i vidi se da su oni to školski onako naučili da se snalaze. To sport, muzika, zabava, to je nešto što ipak treba pratiti da biste bili uspešni u učestvovanju u kvizovima danas. Kako vam to ide i uopšte to praćenje tih savremenih tema? Pa to je teže malo sada, ipak zbog svakodnevnih obaveza ne možemo da stignemo da pratimo šta se dešava u svetu zabave i sporta. Ja priželjkujem više pitanja iz sporta od pre ne znam koliko godina kad sam ja bio student i kada sam malo više pratio, onda bi mi to bilo lakše. Inače, pa dobro, trudim se da budem u toku, pogotovo što su đaci ti koji vole te nove trendove i ja ipak se trudim da budem u toku sa njima. Svaki takmičar je za 2 sata trebalo da odgovori na 240 pitanja. Najuspešniji ove godine je bio Bojan Lukić, a Srbija je uspela, sportski rečeno, da zadrži pozicije u gornjem delu tabele svetskog šampionata u kvizingu.